Ajde, što će snima? Šta ćemo sada da snimamo? Kako? I pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video, ovo je kako radimo. I danas ćemo snimati, da što snimali smo na toj video bateriju. Igrat ćemo šmurke sa bojama. Nećemo šmurke sa bojama, nešto drugo. Ne znam šta ćemo. Pa čekaj da danemo ideju. No imam sneka vrni. Ajde zbori što ću snimati. Ljudi, ne znamo šta ćemo snimati, a najdete vi neko ideju. Pišite za komentare. Pišite nam komentare šta ćemo snimati od drugog video ili neko pismo. Hoćete novo pismo da snimamo, a? Snimat ćemo drugi video. Ajde sada idemo tamo, ovdje malo hladno. Nemo sam da gi snimaš. Sada ćemo da snimamo matematiku. Ko zna pouča matematiku? Znači sada, evo stavamo van. Ko će da kaže prvo? Koliko je 2 plus 2? 4! Ko je prvo rekao, vi ćete da pišete. 4 plus 4, 8! Ja mislim. 8 plus 8, 16! Aja. Ama ti mnogo brzo praviš. 16 plus 16, 32! A ti mnogo brzo. 32 plus 32, 64! Ama ti ćeš Pa krivo odmah broj 2. 32, odmah tako, nisam. 60 plus 60, 70. 120. Ništa. Сега, 100 plus 100, 200. 200. 1500, čekaj. 1500 plus 500, 2000. Ne znam ja to. Mislim da znamo ko je pobedio, to je... Aj sad su po. 5 po 5, 25. 3 po 5, 35. 3 po 5, tebe da prašno. Ne znam to. 15. Ama ne, to plus. Znači, ne Sa minus. 5 minus 2. 3. Ne. Ebe, on ne zna. On ne zna matematiku. Mnogo ne zna, šta da mu radim. Ja mislim da je to ovog videa, zato... Nema me baterija, 15 imaš. I mislim da je to od ovog videa. Šta da radim? I šta?